lepom skupu. Jedna od živih legendi palanačkog futbola, gospodin Svetozar Stanišić, poznati kao Crnogorac u istoriji sporta u našem gradu. Pa gospodine Stanišiću, došli ste na skup veterana, jer su proradile emocije, evociranje uspomena na ona zlatna vremena palanačkog futbola i sporta? Jeste. Prvo vam kažem hvala što ste vi ovako sa mnom, a jedva sam čekao da dođemo ovde. Da vidim moje stare prijatelje, stare drugare, stare saigrače, to sve, evo, video sam ih sad ovde, mnogo smo se promenili. Prođoše ta vremena nekako brzo, baš brzo su prošla. Evo me sad ponovo u Smederevskoj Palanci, osjećam nekoliko dana, ali često mislim na Palanku, baš često. Vidim, mnogo se lepo izgradila Palanka, vidim nešto novo. Nema više onih nekih kuća koje sam ja u detinjstvu gledao. To su neki novi soliteri, neka nova deca, neki novi ljudi. Pravo vam kažem, prošao sam ulicom, kroz ja nisam nikoga sreo, niti sam nikoga poznao. Ovde su sigurno prepoznali sa igrači, one koje ste trenirali? Da, ovde su već poznati moji sa igrači, već poznati, to su Vasko Vukadinović, tu je Mile Martinović, tu je, nisu svi, ali su, vratno će doći, tako da, lepo se osjećam ovde, baš lepo, a malo da vam kažem, imam nikakvog i tremu, jer nisam godinama dolazio, a evo sada, tu sam i baš sam sretan onako. Kažete mi, vi vitalni ste, kao što ste vidi, održavate tu sportsku kulturu, čime se danas bavite, naravno u penziji ste, gde živite? Jesam, živim u Holandiji i nisam prestajao sa fudbalom. Odnosno, sada, a i u zadnjih 10-15 godina, držim predavanja trenerima za licencu. Demonstriram treninge kod AFC-a, to je Amsterdamski fudbalski klub. Tu su trenirama treneri koji zapisuju, posmatraju, gledaju kako se to izvodi, koje su to nove metode u nogometu. Pa, uglavnom, oni svi rade po mojoj knjizi, jednoj koju sam ja napisao, tehnika, taktika, kondicija, kreativni trening. I eto, ja tako se zabavljam, tako i u penziji sam, ali sam aktivan. Vrlo sam aktivan u tome i zato sam, evo, tako možda, mogu još da se krećem, mogu još da potrčim malo i tako da pokažem, naravno, to sve. Pa držim i predavanja, ovdje sam držao predavanja na Fakultetu za fizičko vaspitanje u Beogradu, držim predavanja u Crnoj Gori trenerima, u Sloveniji držim predavanja. Moja knjiga se nalazi u celom svetu, nalazi se u Kanadi, u Japanu, nalazi se, imaju svi poznati treneri. Jedan od njih je Gus Hiddink, Rudi Gullit i tako dalje, tako dalje. Ali Palanka zauzima posebno mesto u vašem srcu. On je zlatan period kada je igrala druga liga Velike Jugoslavije. Svi vas zaista sa velikim poštovanjem spominju. Televizija Sjenica uradila jedan serijal posvećen upravo palanačkim sportskim legendama i svi smo se nekako vratili u ta vremena i mi mlađi možemo samo da pretpostavimo kako je to lepo bilo. Pa jeste, ja sam u Smederevskoj Palanci ponikao, tu sam počeo da igram, baš sam počeo da igram u juniorskoj ekipi u Jasenici i tako, posle je došla fuzija, igrali smo zajedno u fudbalski klub Mladost i tu sam i završio karijeru, onda sam otišao van i tamo sam počeo da radim sa timovima, počeo sam da demonstriram i počeo sam da pišem knjigu. Tako da sam 4-5 godina baš ostavio u dosta tog, oduzeo mi vremena ta knjiga koju sam napisao, jer to je jedna baš ovako posebna knjiga gde ima otprilike jedno 1100 složenih kreativnih kombinacija. A eto, da kažem, je fudbal igra inteligencije, veštine, znanja, kreativnosti pojedinca, celog tima, a moć savremenog vladanja igrom određuje stepen kvaliteta treninga, odnosno stepen kreativnosti trenera. I to je to. I ja o tome pričam i govorim svuda gde se nalazim, kad me pozovu i tako dalje. Ali jedno posebno mesto, da vam kažem, posebno mesto ja pričam, to je Palanka. Ja ne mogu nikada je zaboraviti.
Pa recimo, evo, to je državno svjetsko prvenstvo u Americi, ja sam imao tamo sve besplatno. Čekao mi kola i avioni i karte i sve. Ja sam, kad je došlo vreme da se ide, ja sam došao ovdje. Jer nisam htio da idem. I tako da, mislim, nekako se najljepše osjećam ovdje. Poznajem, jeste se promenilo sve, ali ulice su ostale. Ja i ovako mislim, ja sam ovdje u blizini stanovao i ovdje na ovom igralištu mnogo puta posle kloga kad sam došao Koreju, malo smo igrali na male golove i tako, tako i tako dalje, tako dalje. Hvala vam što ste došli, gospodine Staničiću, hvala vam za sve što ste uradili za Palanku, za palanački sport, palanački futbol i želimo pre svega dobro zdravlje i dugi život i da prenosite vaše znanje na mlađe naraštaje. Hvala najljepše, ja se vam zahvaljujem. I pozdravim sve moje poznanike koji kad gledaju ovu emisiju i ovako da vam kažem, želja mi je da ih vidim, ali mnogi su da vam kažem, otišli, da kažem, preselili se na onaj svet, više ih nema i to sve. I kad čujem tako tu vest, onda mi je to mnogo teško, mnogo teško.